Dobar dan, gledate i danas Tri tačke. Danas o glumi, o muzici, o cveću i najpre o jednom filmu koji je nedavno nagrađen jednom velikom nagradom na internacionalnom festivalu u Kanadi. Budite tu, evo nas za nekoliko trenutaka. Gost Tri tačke danas, Raško Miljković, mladi filmski i ne samo filmski reditelj. Zdravo i dobrodošao. Dobar dan, hvala. Evo, već nekoliko meseci planiram da te pozovem, mada sve čekam da tvoj film zaživi ovde pred našom publikom i da ga svi vidimo, ali dobio si jednu divnu nagradu i to je, eto, prvo što smo čuli o tvom filmu, odmah pa nagrada, u Torontu. Da. Pre nekoliko meseci za Zlogonje. Tako je, u martu smo, to nam je bila svetska premijera u stvari i prvo prikazivanje pred publikum koja nije vezana za film, jel? Imali smo te male projekcije za glumce i za neke iz ekipe, međutim ovo je bio prvi put da se neko ko nema nikakve veze sa Zlogonjama susreće s filmom i prilično smo oduševljeni bili reakcijom publike, a samim tim posle i reakcijom žirija. Nikad nam se nije desilo da mi neko priđe da me zagrli zbog filma koji je gledao. Jo, fenomenalno. Hajde da uđemo svi lagano u priču i ja isto. Znam po onome što sam čitala o čemu se radi, međutim, nažalost, još nismo videli mi, domaća publika, film. To je dečji film zapravo. Jeste, u stvari, to je više, bolje bi klasifikacija bila porodični film, jer on, iako su glavni junaci deca, Jovan i Milica, to jest Mihajlo Milović i Silma Mahmuti, mnoge teme filma koje su kao neki subplotovi koji se provlače, zapravo se tiču i roditelja i odnosa dece i roditelja i uopšte neke percepcije braka kroz dečije oči, što je meni negde bilo jako blisko. Ali naravno sve je upakovano, da kažem, u format dečije avanture. Tako da je glavni cilj bio zapravo da, naravno, želimo da napravimo film koji se obraća deci i koji će deci preneti, čini mi se, jako važnu poruku. Ali, s druge strane, važno nam je bilo i da roditelji koji će neminovno voditi tu decu takođe imaju nešto što mogu da pokupe iz tog filma. I nadam se da smo u tome uspeli. A nastalo je po priči Jasminke Petrović, koja je zaista jedan, možda i najpoznatiji naš trenutno dečiji, najplodniji autor. Svakako. Zapravo, čudan je razvojni put, jer je od njene knjige prvo nastala pozorišna predstava koju je pisao i režirao Marko Manojlović. A onda je Marko zapravo sa Milošem Krečkovićem, pod instrukcijama Jovane Karaulić, naše producentkinje, krenuo da pretače to u scenariju za film. I onda sam se ja uključio u taj proces i nekako čini mi se da mnogo toga, naravno, Jasminkina knjiga je inicijalna kapsula toga i svi likovi se zovu i glavna tema jeste povučena iz knjige, ali čini mi se da smo uspeli još nešto da nadogradimo na tu priču, tako da je ovaj film, nadam se, imaće neki svoj zaseban život, iako, naravno, mnogo duguje toj knjizi. A koja je priča? Za one koji ne znaju. Za one koji ne znaju, dakle, glavni junak je desetogodišnji Jovan. Jovan je introvert, on je povučen u sebe, nema nešto naročito prijatelja i ne kapira se baš sa svojim društvom i škole. U principu su mu najveći prijatelji i roditelji. I stalno beži u taj svet mašte, u stvari. On ima svog super junaka koji se zove The Shade i svaki problem koji ima u realnosti on ga rešava u svetu imaginacije. A jedan od glavnih razloga zašto je tako skrajnut jeste zato što Jovan ima parcijalnu cerebralnu paralizu. I onda se u filmu zapravo pojavljuje Milica, devojčica koja je nova u njihovom odeljenju, koju zbog drugih faktora, uslovno rečeno, škartuju u odeljenju, zbog toga što ona nema pametni telefon, nema afirmiranu odeću, tako da zbog tog drugog socijalnog staleža nju nekako skrajnu i onda se njih dvoje kao dva izgnanika tog odeljenja pronađu. I tu se rodi jedna nit prijateljstva koja u toku filma postaje sve jača, ali ono što je zapravo glavna caka celog filma i Milicine cele avanture koju započinje jeste da su se njeni roditelji skoro razveli, ali za razliku od normalnih roditelja, ono što niko drugi ne želi da shvati, a Milica je provalila, jeste da je njen otac u stvari omađijan vešticom. I da jedini način da bi oni spasili tu celu situaciju jeste da poraze vešticu i onda ona
naravno zamoli Jovana kao najvećeg eksperta za sve što je fantastično i nadmoćno i magijsko, u stvari da joj pomogne da se izbori sa tim problemom, a Jovanu je to naravno prva prava prilika da dokaže u realnom svetu da je on heroj kakvog se i zamišlja da jeste. Smatram da će mnoga deca moći da se prepoznaju u ovome. Postoje mnoga deca koje su iz nekog razloga tako gurnuta sa strane zato što ne pripadaju onom nekoj većini. Normi. Tako je i biće dragoceno za decu, a i za njihove roditelje da poglede taj film. Nego, mene interesuje kako to da si ti tako mlad reditelj, pun snage koji želi da režira filmove, odlučio da tvoj prvi film bude baš to. Obično mladi reditelji žele film za odrasle, naravno neku veliku dramu, nešto što će da bude na drugoj strani. Da, ima možda dva ključna razloga. Prvo, ne mislim da ja sa 26 godina mogu da otkrivam sad neke velike životne misterije. Nemam dovoljno iskustva za to i ne bih voleo da se još upuštam u to. A drugo, glavni razlog zapravo je što ja potičem iz porodice u kojoj smo se mnogo puta ženili i razvodili. Između ostalog imam puno mlađih braća i sestara, tačnije dva mlađa brata i mlađu sestru. I velike su razlike. Sestra je 7 godina mlađa od mene, pa brat 16 godina, pa sad novi brat 26 godina. Tako da sam pratio njihova odrastanja i u stvari sam hteo da napravim film za njih koji se i tiče njih. Tiče se, jedan veliki deo našeg filma je razvod. I bilo mi je nekako jako važno, pošto sam ja prošao kroz to nekoliko puta i kao klinac i kao tinejdžer, da u stvari negde pokušam s ovim filmom da njima pomognem da te kockice se negde slegnu. Jer u trenutku... I da to nije tako strašno. Pa ne, u trenutku kad se to dešava, tebi deluje kao da se ceo svet ruši, a u stvari zaista nije tako. To se nekako slegne i često u najboljoj situaciji to bude okej. Niko nije povređen i nekako nastavimo da živimo. Mi sad živimo kao jedna ogromna, nekad disfunkcionalna, ali ultimativno srećna porodica. Mi se čujemo i viđamo jako često. Tako da mi je zbog njih bilo važno, hajde da uradimo ovaj film. A osim toga, stvarno mislim da u ovom filmu može što šta da se pronađe za publiku bilo kog starosnog doba, da nije isključivo film za decu. Mi kad smo ulazili u pravljanje ovog filma, nismo to posmatrali kao isključivo film. Za nama je od početka bio cilj, hajde da napravimo porodični film. I onda ga nećemo više zvati film za decu nikako. Pa, ne ljutim se, naravno, jeste suštinski, ali mislim da je porodični film ono što je njegova... Da, ali samo ime malo navodi na to. Šta znači zlogonje, u stvari? Zlogonje su, u principu, to je arhaična reč koja je kovanica, to su oni koji gone zlo, su zlogonje. To su, u stvari, naši srednjevekovni... Nisu isključivo lovci na veštice, ali lovci su na sve što je zlo i pogano. A između ostalog, tu su i veštice. Tako da mi je nekako ta... Nam je delo ovde ta kovanica idealna, u stvari, za film koji je sa ovog podneblja, koji se bavi baš time. A jedan od glavnih junaka je stvarno zaluđenik za sve što je magijsko. Tako da je onda nekako to zapravo nešto što je Jovanu palo pod našem glavnom liku iz filma, što je on istražio i tako odlučio da nazove njihov tim. Da, i onda ste vi izašli na konkurs sa tim i to je prepoznato, srećom. To je, ne znam da li je neviđena sreća, ali te godine, baš kad smo mi izašli na konkurs, od 4 projekta, 3 su debitantska. Da. I to je, a pritom pre toga dosta dugo nije bilo konkursa, tako da mi nismo imali neke... Naročite nade, mi smo se naravno nadali, ali već smo bili spremni kao pa dobro, nema veze, evo, sledeći konkurs će uskoro pa ćemo da probamo još jednu. Međutim, stvarno dobio skoro isključivo debitanti i Miša, pa i on je u suštini debitant drugi film. Miša Terzić. Da, da, da. Tako da, u tom trenutku nekako smo bili vrlo zbunjeni, ali s druge strane nadahnuti kao ok, neko je prepoznao kvalitet ovoga, na dobrom smo tragu. I tako smo se bacili mi svi debitanti u izradu tog filma. Da, ali eto vidiš na festivalu u Torontu, kažeš bukvalno te neko zagrlio posle projekcije filma. To znači da je toliko jak da neko ko te uopšte ne zna, ko te vidi prvi put u životu, dolaziš iz neke zemlje za koju možda ni ne zna gde je tačno,
Tebe kao autora zagrli. Bila je neka neviđena količina pozitivne energije na kraju tog filma. Imali smo kao taj Q&A, to su pitanje i odgovori na kraju projekcije, u samoj sali. I posle toga smo izašli iz sale gde nas je sačekala preko polovina publike ispred sale, ko nije stigao da postavi pitanje ili ko je samo nešto hteo da kaže. Mi smo još 40 minuta ispred sale pričali s tim ljudima. Bilo je naravno puno naših ljudi, ex-U ljudi koji žive u Torontu, ali konkretno, koji su takođe imali stvarno fenomenalne reakcije, ali konkretno ovaj čovek, Deepak se zove, on je druga generacija Kanađana, to jest Kanađanina u Kanadi, inače su njegovi poreklom iz Indije, dakle nema nikakve veze sa... I cela njegova porodica, njih četvoro su izašli raspamećeni odatle i morali su prosto da nam priđu i svo troje su zagrlili ovaj, tako da onako, stvarno sam se osetio po prvi put posle nekog filma da je nekako uspeo da dopre do srži publike, što mislim da je stvarno fenomenalno. Da možda budeš siguran da si pogodio metu i uradio dobar posao. Pa jeste. Dobili ste sad još jednu nagradu, je li tako? Da, imali smo sumanutu festivalsku nedelju, tri festivala u jednoj nedelji. Transilvanija Film Festival Zlin u Češkoj, koji je jedan od većih evropskih dečijih festivala i Molodist u Kijevu. I u Zlinu smo dobili nagradu za najbolju decu glumce u dečijem filmu. Tako da su Mihajlo Milović i Silma Mahmuti sad nagrađivani glumci. Savršeno. Svo ovo ostalo vreme kada ne snimaš film, a nadam se da ćeš ih snimiti više u životu i da dobro je krenulo, jel? Trebalo bi tako nekako da se nastavi. Rade se neke druge stvari. Upravo kad si pomenuo Mišu Terzića, prošle nedelje sam pričala sa njim. I on radi reklame i rekao je kako bi svim mladim rediteljima i filmskim autorima preporučio da rade reklame, to što je to jedan ogroman front koji se sada otvorio, gde ima jako mnogo mesta za kreaciju. Ti si krenuo sa muzičkim spotovima. U suštini ja sam krenuo sa reklamama. A krenuo si sa reklamama? Aha, to je pre. Dobro. Krenuo sa reklamama, a onda naravno muzički spotovi kao neka slobodna ekspresija gde ti u kombinaciji s bendom možeš da izmisliš nešto pa to onda da probate zajedno i da izgurate. Ali svakako slažem se s Mišom. Mislim da je reklame kod nas to je prosto dan ili dva snimanja gde će tebi na raspolaganju biti najnovija moguća tehnika i gde ti možeš prosto da provodiš vreme u režiji. I neminovno ćeš postajati bolje u tome, čak i ako radiš uslovno kao jednostavnu reklamu za prašak za veš, ali s druge strane ti imaš 30 sekundi da naučiš da iskomuniciraš sa svojom publikom u tolicnom vremenskom roku, što mislim da je kasnije za film jako važno, jer ti si naučio kako se poruke prenose u 30 sekundi. A sad imaš 90 minuta da na tenane tu svoju poruku u stvari mic po mic preneseš. Tako da, apsolutno se slažem. Mislim da je odličan trening za bilo kog budućeg autora da se prosto oproba u tome. A da ne pričam o tome da je prosto dobar izvor prihoda, mislim. Naravno. A muzička produkcija, muzički spotovi? Muzički spotovi su pak možda čak još i kreativniji. Problem kod nas je što su obično budžetski vrlo ograničeni, ali s druge strane tu se onda budi taj studentski duh štap kanap i uspevaš u stvari da savladaš neke nesavladive, naizgled nesavladive stvari sa vrlo jednostavnim resursima. I ono što je super kod muzičkih spotova, ima puno talentovanih ljudi u našem poslu koji zaista jesu ljubitelji muzike i spremni su da učestvuju i bez para ako treba i da se angažuju maksimalno kreativno. Tako da stvarno može da se izvuče nešto što je vizualno jako impresivno, naravno u službi pesme i benda, ali ponovo isto što više, to je moj deda stalno ponavljao, on je pilot bio, što više vremena provedeno u kokpitu, to si bolji pilot. I mislim da je to primenljivo na bilo šta, pa tako i režiju. Što više režiraš, neminovno je da ćeš biti bolji u tome. A ovo je idealna prilika da kao mladi, uslovno rečeno neafirmisan, neko ti da šansu da pričaš priču slikama. Da. I režiraš nekako, rekao si mi da ste drugari za Nežnog Dalibora, je li tako? To ti je stalna ono. Pa nije stalna, ali u suštini stvarno volim momke, super su i radili smo već jedan spot zajedno.
Napravili su novi singl koji se meni jako dopada i sad bi voleli i taj spot da nekako izguramo, tako da pikiramo kraje meseca da ga snimamo. Da, ali jedan od spotova koji onako su baš odzvonili je spot za grupu SARS, Praktično žena, koja ima inkorporiranu poruku, jednu važnu, i to je nešto što je rađeno sa drugim motivom. Jeste, u principu, naravno, muzika na prvom mestu, ali smo onda odlučili da iskoristimo muziku kao medijum da prezentujemo jednu jako bitnu poruku, a to je u stvari bilo u godini borbe protiv nasilja nad ženama. Tako da je onda taj spot služi kao neka vrsta platforme da se dodatno ta tema uvuče u svakodnevni život. I mislim da smo uspeli, pošto ima nekoliko miliona view-ova, nadam se da je podstaklo nekog na razmišljanje. A tvoj bend? Moj band Scream and Dive je relativno novo nastali band. Mi smo Synthwave, tako da smo 80-te. Super, pa razumet ćemo se odlično. Sviramo na Deveci 20. juna, tako da smo sad u pripremama za to, ali vidjet ćemo, tek smo krenuli da... A šta ti sviraš? Bubanj. Wow! Dobro, sky is the limit, što kažu. Šta ćeš sledeće da radiš? Ali imaš nešto u povoju, neku ideju koju smeješ da kažeš? Imam i smem nešto. Od uvek sam hteo da pravim tinejdžerski film. I onda mi je nekako to bio logični korak posle ovog filma. Hajmo korak dalje da vidimo koliko možemo da rastemo s filmovima. Tako da je u principu sledeća priča već sad u nekoj fazi treatmenta, nismo još mnogo odmakli, ali se nadamo da ćemo uspeti do kraja godine da imamo prvu ruku scenarija, ali zapravo se bavi bratskom ljubavlju i problemom tinejdžerluka i odrastanja, kako ovde, tako i u regionu. I jedan od glavnih elemenata filma je muzika, pošto konačno odredište filma je odlazak na koncert. Tako da nekako uspevamo da sažmemo sve to što volimo i što nas ispunjava u jedan scenariju. Vidjet ćemo kako će to ispasti. Bravo, Raško Miljković, super si i super ti je početak karijere. Vidi se da znaš šta radiš. Samo tako nastavi. Mnogo ti hvala što si bio moj gost danas. Hvala, hvala lepo. Evo nas ponovo u ovom lepom, velikom studiju koji će, vidjet ćete za nekoliko trenutaka, dobiti svoj puni smisao. Ha! Magikorama, što kažu. Moja gošća Mirjana Loušević, inženjer hortikulture. Nismo se dugo videla. Dobar dan, zdravo, jako mi je drago što si tu. I hvala ti što si nam ulepšala ovoj studiju ovako. Ovo stvarno izgleda divno i bilo bi lepo da je uvek ovako, ali ne može. Da, ne može u ovim uslovima. Ove žive biljke ne bi opstale. Možda neki veštak, ali to bi stručnici trebali da kažu kako se slika. Ima divnih veštaka, zaista. Sad ih prave potpuno fantastično, ali nije to to. Da. To je za one što sebe nazivaju ubicama biljaka, o njima ćemo danas pričati, neke i znamo, ali kad smo već pričali, ne bi nešto u ovim uslovima opstalo. Upravo se o tome radi, svaka sezona nosi svoje, došlo je žarko leto, leto traži svoje, isto kao i kad su druga živa bića u pitanju, moraju sigurno neki režimi i sa biljkama da se menjaju. Svakako, leta će biti sve više ovakva kao ovo, u stvari godine, ne samo leta, a to je da mi gubimo te proleće i jesen kao sezonu, te prelazne periode i da naglo ulazimo u period kada je sve preko 26 stepeni, 30, ono što menja uslove održavanja biljaka. Možda to treba da utiče i na izbor biljaka u stanu. Ne podnose sve biljke podjednako suv vazduh. I oni koji nemaju vremena ili ne poznaju dovoljno biljke bi možda trebali neke jednostavnije varijante koje su prilagođene na taj suv vazduh. Evo, pre neki dan je bilo, juče valjda, samo 30 i nešto stepen vlažnosti u Beogradu. Jako je bilo sparno. Ličili smo u nekom trenutku na Meksiko i na te neke pustinske predele. Te možda ovako neke sukulenti i kaktusi uvek su budu odličan izbor za početnike. Dobro, evo to je ovo ovde, centralno na stolu, ovo da pokažemo. Sukulente su ove
špicaste, dugačke. Sukulente su ove špicaste, jeste ova Havorcija božanstvena, Eševerija, Sanseverije ili Svekrvin jezik, to znamo. Svekrvin jezik, to sam zapamtila. Da, neko ovu biljku zove sobna, u narodu teško im je da izgovore, pa zovu sobna čuvarkuća. I njih imaju nekoliko imunijansi, božanstveno izgledaju, oni imaju nekoliko prednosti. Sukulente su sve one biljke koje u nekom delu svoga tela imaju korpusa, imaju mogućnost da zadrže vodu i time opstanu. Dakle, ako ste početnik, ako planirate negde da idete na putovanje, nemate kome da ostavite ključeve, prve su vam biljke. Tako, ovo je uvek jedna sigurna i dobra varijanta, osim toga i korisna. Zašto? Zato što sve te biljke, kao recimo i orhideje koje smo doneli i još neke, ali sukulente, među koje spadaju kaktusi, imaju još jednu funkciju korisnu, to je da upijaju elektromagnetno zračenje, to je dokazano, te svugde gde imate neke struju, gajtane, blizu izvora, pored televizora, pored kompjutera za kojim sve više provodimo vremena, ne bi bilo loše da držite ovako neke biljke. Ja sam pored svog kompjutera napravila malu džunglu, to je moj isečak, i verujem da me eto kao nešto to štiti, pomaže. Da, a zapamtila sam i za onu božanstvenu biljku koju sad ne mogu setim imena na Z. Zamioculcus. I tako je ona isto dobra za... Ona je odličan izbor za sve, zato što može da podnosi uslove i senke, i polusenke, i svetla, i kancelarijske, i sobne. I prosto buja, a isto je dobra za kompjutere, za zračenja. Buja dobra jeste, isto je tako puna jedra, puna vode. Jedino što mora da se malo dublje usadi, jer kako raste, ona teži onako malo da vam izađe iz šaka. Zahteva malo više prostora u širinu kada pređe nekih 40-50 cm. I ima simpatičnih načina da vi to suzbijete i sprečite po badanjem nekih onih ukrasnih suvih štapova, vrbe ili tako. Može da se svede na neku meru. Najgrublji kada je uvežete. Dobro, to nikad ne izgleda dobro. A kako kućne biljke, recimo u letnjim uslovima kada palimo klimu, klime, nemilosrdno, kako one na to reaguju? Nikad na udaru klime. Nikad, nigde na direktnom, tamo gde je direktno strujanje klime, nikad nemojte da držite biljku. Uvek je nešto malo sa strane, pomerite ili na jedno metar, metar i po udaljenosti, ako ikako možete. Nepovoljno utiču. I ono što svaka biljka voli, to je da, eto, kao bilo bi idealno da mi njime imitiramo uslove koje one imaju tamo odakle su potekle, ali to je često nemoguće. Ono što je najpribližnije tome, eto, bilo bi dobro da se imitira. Dakle, ovakve biljke mogu izdržati senku neko vreme, ali im je svakako potrebno, čak ako nemate svetla, preko leta, makar 3 meseca, na neku sunčanu poziciju da ih stavite pa ih vratite. Vratite ih u mrak. Ja se izvinjam, ali sećam se ranije kad smo pričali, to sam baš zapamtila kao pravilo, da biljkama u stvari ne valja baš mnogo menjati mesto. Da one prosto ne vole da se premeštaju. Ne. Možemo ponekad, jel? Možemo ponekad i to je jedanput godišnje, kao što iznosite na terasu biljke. Iznosite ih onda kada noćna temperatura pređe nekih 15, 17, 18 stepeni. To je sigurna varijanta. Ja ih iznosim kada je stabilna preko 18. I to je dozvoljeno. Znači, morate prosto dati malo prirodne svetlosti i malo ih osvežiti, pa ih vratiti u sobne uslove. Jer u sobnim uslovima ono što ne valja za njih, to je sve veća klimatizovanost, sve jače grejanje. Nekada je prosečna temperatura u enterijeru iznosila 21 stepen, 19. Čak, a sada vidim da sve češće ljudi u kancelarijama i u stanovima zagrevaju prostorije do nekih zimi 26-27, leti hlade na ove. I nekako brkaju taj bioritam biljkama. Ono što nije dobro sa zagrevanjem zimi i sa klimom, to je što isušuje vazduh. Da. To je dodatna opasnost. Da, biljkama sve to smeta. Orhideje, pomenu smo malo pre, orhideje su sve češće u našim domovima. One su uvek bile onako ekskluzivan skup cvet. Nije ni sad jeftin, ali mnogo pristupačniji nego što je nekada bio. Često se poklanja i sve ih je više u našim domovima. Ja, na primjer, sa orhidejama mnogo nemam sreće.
Neverovatno je. Znači, ja uvek radim sve šta piše i sve šta mi kažu. Mojim drugaricama orhideje cvetaju stalno, a moje jednostavno samo umru. I ja, u stvari, ne znam da li baš umru, ali cvetova nema nikada. A vama treba pomoć stručnjaka možda da doberete mesto. Aha, mesto, da, da. Da, mislim manje ili više. One vole tu veliku količinu svetlosti, ali da su negde malo povučene, idealno kao da staviš na metar od prozora na nekoj zapadnoj strani. Ono što orhidejama jako važno, to je da ja bih sada jednu orhideju uzela i pokazala. To je nešto što je suštinske važnosti. Ako to smem da uradim. One imaju vazdušno korenje koje im je ključno i za opstanak u prirodi. I ako ste primetili, sve orhideje su... Jeste, to je ovo što izlazi. Što ga više ima da izlazi napolje, za njoj su uslovi povoljniji. Ovo što vidite, one uvek imaju providne saksije u kojima vi dobijate. Ne samo zbog toga. Ovo korenje, vidite da je zeleno, ono i vrši fotosintezu. I ono njoj praktično pomaže da preživi. Orhideje inače rastu u prirodi tako, veći, to je jedna od najvećih porodica, rastu tako što se zakače za neku podlogu. I kad putujete tamo jugoistočnom Azijom i tako, vidite samo gomilu to korenje kako visi i tek negde izviruje cvetić. Tako da vaš zadatak je da ovo korenje imate što više van saksije. Da ako treba da je presadite u veću, a ne morate, to korenje će da izađe samo sve sa ovom saksijicom, stavite u neku širu, možda čak i širu od ove, i što više budete imali korenčića koje rošavate s vremena na vreme, njoj ćete olakšati život, a inače pojavile su se od skora u našim radnjama i veće posude od jače plastike koje dekorativno izgledaju, tako da samo možete da ih presadite kada precvetaju. Kada precvetaju u tu veću, postoji zemlja za orhideje i onda da ima moguće te uslove. Ali kako, ja se izvinjam, neke orhideje su stalno u cvatu? To je možda iluzija. Teško da je stano u cvatu. Ljudi šta urede? Uzmu dve, tri orhideje, stave jedne pored drugog i onda tako na baždare jedna od njih uvek cveta. Ona mora da ima period... Male tajne ozbiljne domaćice. Ona caka. One moraju da imaju period odmora da bi skupile elemente da ponovo procvete. Ove cvete obično traje mesec do dva, zavisi mesec i po. Ali kod ovih nekih novih, ako su konstantni uslovi, stabilni u prostoriji, čak i dva meseca. I onda kada precvetaju, vi sačekate da se sasuši komplet nova grana, drškana koja nosi cvetove, i onda je negde tako na visini od par santimetra iznad kada je sasušeno i sečete. Ako i sečete živu biljku, znači živu grančicu dok je zelena, vi rizikujete da neka infekcija krene i da dođe kroz taj otvoreni presek, pustite biljku da se odmori 3 meseca. Manje nešto zalivate nego što je zalivate i rošavate kada je u cvetu. I posle nekih 3 do 5 meseci dodajte one štapiće koji služe kao prihrana, zabodu se tu između korenja, njoj date mali podstreh, a otkriću vam cako šta, zašto kod vaših prijatelja cveta. Kod vas su verovatno toliko dobri uslovi da ona spava i ne mora da se probudi. Ušuškana je sigurno, zato što je orhidejama znak da treba da ponovo počnu da cvetaju. Razlika između dnevne i noćne temperature 5 stepeni i više. I onda, recimo, ja otvorim, stavim ih od pored prozora. Kada počne zimska sezona i grejanje, meni u stanu toplo, ja otvorim prozor, močkinem, one dobiju taj hladan vazduh i krenu da cvetaju. Pa to moram da pratim, to recimo nisam znala. Kad smo već pomenuli ste ove intervencije, seckanje i to sve, kad treba tako nešto da se radi, na primjer, kada neka biljka, drvo života preraste, dođe do plafona, kada treba makar da se presadi, ako nismo nešto super stručni, da li je bolje da nekoga pozovemo nego da sami sad tu nešto intervenišemo? Bolje je za većinu onaj ko nije siguran, ko nije imao od koga da vidi. Jer tu vi možete i da pročitate. Nekad je to malo i osjećaj, poznavanje biologije nekih pravila. Možete probati, ali ako vam je do nečega jako stalo i ako je neka veća biljka, bolje uvek da pozovete stručnjaka. To su za nas intervencije
relativno lake. Jednostavne, da. Da, a onda i na nama odgovornost. Da, dobro. Nama je odgovornost da to dobro uradimo, a na vama da posle pripazite malo više na te biljke koje se... Da. Su... Na kojim izvršene intervencije. Jasno, da. Ima nekih situacija koje deluju beznadežno, ako volite biljke, imate ih u kući. Evo ova lepa, kako se zove? Spatifilum. Spatifilum. Divna jedna biljka koju već godinama imam u svojoj kući. Jednom sam zaboravila da je zalijem. I ona, ja to nikada u životu zaista nisam videla i mislila sam da joj stvarno nema spasa. Ona je bila cela na podu. Svi ti listovi božanstveni, raskošni i cvetovi, to se sve prosulo po podu. Onako, kao da je iscurilo iz akcije. To je tako izgledalo. Vi ste to verovatno nekada vidjeli, jel to? Pošto radite svećem. Ja sam to samo zalila, rekao, ne znam da nešto, ne znam šta mi je bila ideja. I uglavnom, ona se ponovo digla i izgledala normalno. Znači, neki put nešto može da se popravi vrlo lako, a delo je strašno. Jeste. I vi tako, to što je za vas bio na neki način stres, je li što ste se zabrinuli za tu biljku, je proces učenja. I vi se upoznajete sa vašom biljkom i šta joj treba. I tako i shvatate otprilike njima treba, gde je problem? Spatifilima treba češći ritam zalivanja nego drugim biljkama. Zato vas one nagrađuju uvek svu cvetu. Skoro uvek svu cvetu. Jako su korisne za sve prostore. Prečišćavaju vazduh. I često nam se desi kada opremamo neki poslovni prostor ili svejedno neki interijer, mi ga stavljamo. Zato što je korisna biljka, osim što je lepa. Ali ljudi se naviknu, prosto misle da je jedan ritam zalivanja dovoljen prosječan za sve biljke. Ne. Ona zahteva na 3 do 4 dana. Većinu biljaka možete zalivati u sobnim uslovima jednom u 7 dana. Ali eto, njoj je između 3 i 5 neki ritam zalivanja. Onog momenta kad počnu da padaju vrhovi listova i ove cvetne glavice, to je znak da treba da... Da je žedna. Da je žedna i da treba da popija više vode. Ono što je sve popularnije u našim domovima je kućno gajanje začinskog bilja, raznog. Da, na svu sreću. Da, to je divno. To smo počeli da gajimo. Naročito ljudi koji imaju neke lepe terase, to stvarno i estetski izgleda božanstveno. Jel postoji tu neki poseban režim oko njih u ovom letnjem periodu? Koliko su osjetljive? Nisam sigurna šta da vam odgovorim. Poseben režim postoji ako su, recimo, bosiljak. On je malo osjetljiviji i malo više vode zahteva. A onda nana koja se brzo širi i brzo osvaja prostor zahteva, ako je poveća, onda zahteva isto češće zalivanje. To je isto jako lako kao i sa lavandom i sa začinskim biljkama. One vam daju signal kada im nije dobro, kada su žedne. Malo im klonu glavice i odmah znate da je vreme da se zalivaju. Kada je temperatura kao ovih dana preko 34 stepena, odličan recept je da ih zalivate uveče i ujutru. Uveče kad zađe sunce i ujutru tek što je, recimo, kako se prilagodite. Mislim, bitno je da ih ne zalivate preko dana, bitno je da na ugrejanu biljku i ugrani list ne kapne voda. To je pravilo za sve biljke uvek. Jeste, za sve biljke uvek. A naročito, jeste, a naročito za začinske biljke. A ono što je važno za začinske biljke, još da znate, to je da one brže rastu što ih više koristite. Budu lepše, budu žbunastije, da. Nagrađuju nas. Nagrađuju nas. Puštaju svoju aromu svakim onim zakidenjem onih gornjih malih izbojaka. One puste miris, tako se vi branite od letnjih dosada kao što su insekti. Jer taj miris koji oni ispuštaju kad ih vi zakinete, to je ono što tera insekte, a vaša biljka zagusti, to je njoj podsticaj da sve više raste. Zato su naše bake imale velike žbunove ruzmarina ili, ne znam, bosiljka i nadnje, jer su stalno koristile. Stalno su svaki dan pomalo zakidale, zasecele i onda se to zaista formira kao lepa biljka. Ja nisam za to da se te biljke koje koristite za ishranu prihranjuju. Ako ne moraju, uvek je najbolji recept da ih... Nema hemije. Kada ih donesete u kuću, usadite ih u dobru humusnu zemlju, postoji naš odličan proizvođač i samo je redovno zalivajte. I što češće koristite? Da, divno. Samo još za kraj, šta ne bi trebalo da imamo u kući? Difenbahije, jel da?
Pa ja nisam za to, kao čujem sa raznih strana, kao te ne treba kaktus, pa ne treba šilja to, pa ne treba, te ja znam, feng shui, kaže ovo. A ne, ja ne razmišljam o tome, ja razmišljam samo da je otrovna. Ja upravo to hoću da kažem. Mnogo je važnije da razmišljate o tome da li je biljka otrovna i da li je korisna za vaš prostor ili da konsultujete stručnjaka, nego da sad kao razmišljate sve što postoji u prirodi stvoreno sa nekim razlogom i nečemu koristi, a Diefenbach ima odbrbeni sistem, jedne od biljaka koji imaju odbrbeni sistem, da kada krenete da je zakidate i da je sečete, one ispušta sok i za neke koji su osjetljiviji čak i na dodir otrovnije od nekih drugih. Pošto je velika, imate listove koji padaju, lakše će se deca prevariti pa je dotaći. Većina ljudi nije toliko osjetljiva, opere šuke i kao to je to, ali prosto je sigurnije da je nemate ili da bude ona koja nema listove pri dnu, da je već izrasla, pa eto da se zna, da se pazi. Ređe ima ljudi koji su baš alergični na neke materije koje biljke se drže, ali ako znate da imate prosto, da su vam alergije slaba tačka, bolje je da konsultujete stručnjaka i da se zna. Ono što je opšte pravilo da bi izbjegli bilo kakve nezgode, za sve početnike koji hoće sami da se bave biljkama, da ih presađaju, uvek u rukavicama. Za svaki slučaj hiruške rukavice su sigurna zaštita. I slušati Mirjanu Lavušević šta priča, jer moramo svašta da naučimo. Ljubav biljkama naravno najpre treba, ali moramo ipak da posedujemo i određeno znanje. Hvala mnogo na gostovanju u Tri tačke. I to je ljubav. Da, nastavit ćemo priču u nekom drugom prilikom. Ima toliko toga još da se kaže. Mirjana Lavušević bila gošća Tri tačke. Opet je tebi stiglo proleće, u srcu mom samo zima stanuje. Da li pomisliš na mene kad te miluje i da li ti on sada slepo veruje? Čuo sam da vreme leči ljude slomljene, al šta će mi ova večnost bez tebe? Naučila si me da volim, sada sam u paklu gorim. Dobro znaj da ovo nije kraj, samo jedno nisi rekla kako sad sve iz početka bez tebe. Srce moje umire za uvek. Kažu mi da nisi srećna kao pre, a da ti on daje svoje najbolje. Ne možeš, mila, protiv sudbine, jer ruse su prvo mene ljubile. Čuo sam da vreme leči ljude slomljene, a šta će mi ovaj život bez tebe? Naučila si me da volim, sada sam u paklu gorim. Dobro znaj da ovo nije kraj, samo jedno nisi rekla kako sad sve iz početka bez tebe. Srce moje umire za uvek. Zatekle su za tebe i mene, kuda sad da krenem, gde da nađem utehu? Naučila si me da volim, sada sam u paklu gorim. Dobro znam, sam u paklu gorim. Dobro znaj da ovo nije kraj, samo jedno nisi rekla kako.
tako sad sve iz početka bez tebe. Srce moje umire za uvek. Bane Tomašević u Tri tačke, danas na N1. Zdravo i dobrodošao. Bolje te našao, Ivana, i drago mi je što sam po prvi put kod tebe u emisiji. Hvala ti. Još uvek sam malo iznenađena ovim tvojim izletom u muzičke vode, koliko god da znam da ti dobro pevaš. I mislim, pevaš i u predstavi, jel tako, Ljubav i moda, i nije to ništa novo, ali nisam znala. Prosto ja obično znam šta se dešava, nego sam se samo iznenadila. Za tebe to ne treba bude iznenađenje, pošto Bajčetićevi studenti uglavnom pevaju, i tvoj muž je student kod Bajčetićevi. On ne peva. Ne. Mada, ne, ali čekaj ovako, sad kad smo već kod toga, ima to nešto, ima dve stvari. Jedna je glumačko pevanje, to je nešto što vi učite na fakultetu. Na tehnici glasa, recimo. Mada ne postoji glumačko ili ne glumačko pevanje, po meni ili čovek peva ili ne peva. Ali dešava se nekada neke glumci stvarno ne stoje baš najbolje sa sluhom, ali uspeju da izvedu nešto. Pa da od glume, da pokriju malo. I meni to bi bila misterija. Kako se to radi? Pa to se radi na šarm. Na šarm, pa dobro. Možda je to glumačko pevanje. Ti imaš sreću da ti je Bog dao sluha. Znam da neko mi je pričao da odlično pevaš narodnjake, ne mogu se setim. Pa da, pevam sve što mi je lepo. Mislim, odrastao sam uz narodnjake, tako da je logično da pevam i narodnjake. Ali ovo je mnogo lepo, pošto si sa Aleksandrom Kovač napravio saradnju, a to mora biti dobitna kombinacija kada ona stoji iza nečega. I kako ste se setili da krenete u tom pravcu zajedno? Kao i obično, to bude vrlo spontano i slučajno, a mada kažu da ništa nije slučajno, mi smo u komšiluku Vračarci, tako da često se viđemo, pijemo kafe, pričamo o raznim stvarima i sarađivali smo i na Ubicama mog oca, u ostalom. Ali pošto sam ja krenuo sa tim malo i mjuziklima, to što se već pomenulo u Madlenijanumu, Ljubav i modu, jednostavno, hteo sam, a negde potajno sam imao želju možda da nešto uradim u muzici, jer sam i rastao uz muziku. I onda sam krenuo sa Aleksandrom da imamo časove pevanja, da malo unapredim svoje pevanje. A onda su, kad sam se konsultovao, kao pa svi kao Aleksandra, pa ona je voice coach, kao nema greške, najzbiljnije. I tako smo krenuli i posle izvesnog vremena Aleksandra je rekla kao pa čekaj, ovo stvarno super zvuči, zašto ti ne bi nešto ozbiljnije uradio u muzici. I ja sam rekao da je to u stvari. I onda mi je predložila, dala mi neke predloge kako bi to moglo da izgleda. Meni se to dopalo. I eto, krenuli smo u realizaciju i mislim da smo napravili jednu jako lepu i slatku stvar. I da smo napravili odličan spot i pesma je dobra, dobro vozi. Odlično mi je, na primjer, kad sam puštao svojim prijateljima, svi imaju dobre reakcije na to. Nekako ih ponese uvek ta energija, tako da verujem da će se dopasti i širem auditorijom. I šta dalje? Dalje, apsolutno, gluma je tu. Ja dalje ostajem da se bavim svojim profesijom. Ne, pitam za muziku, za glumu, znam. Ali jednostavno neću stati ni u muzici. Već smo se dogovorili, Aleksandra i ja, da pripremamo sledeću stvar. Mislim da ćemo već, na primjer, krajem avgusta ili početkom septembra da pripremit će mi jednu baladu i snimit ću baladu jednu i naravno ići će pesma za pesmom. To je moja želja da sad nestanem u toj oblasti. Baš ti si svidela. Da hoću da samo da proširim delatnost u show biznisu. Super. Kad si već malo prepomenuo Ubica mog oca, ti si baš imao dobru godinu. Čini mi se, dosta igraš u pozorištu, to je već standard i klasika, ali imao si takvu ulogu u Ubicama, toliko upečatljivu i ja verujem da neko, na primjer, ko te ne zna od ranije, ko ne zna da si smeško tako, da se uvek smeš, toliko si strašan, toliko ti je strašna uloga i ti si strašno izgledao, pun pogodak zaista. Ti se svidelo da igraš tako nekog zlikovca? Pa generalno, pošto je to u potpunoj suprotnosti sa mnom privatno i meni su uvek izazov takve uloge i volim da ih igram. I mislim da pronađem tu neku crtu koja je tačna i čim ljudi dobro reaguju na to i čim poveruju to što si uradio, znači da to valja, da je to vredelo i da je urađen dobar posao. Tako da mislim da smo, eto, konkretno u Ubicama mog oca
pa možda i ranije u Gorkim plodovima, koji su sad već malo zaboravljeni, ali i često me ljudi vraćaju na Gorke plodove, da sam upravo kroz te neke negativne likove uspeo da doskočim tako liku. Pomenuo si malo pre vašeg profesora koji nas je nedavno napustio, čuvenog Predraga Bajčetića. Taj čovek je ostavio neverovatan trag na svim svojim studentima, bio je izuzetan i pedagog i stručnjak i umetnik i sve. Ti si izdanak jedne isto tako fantastične klase. Svi ste onako baš uspešni i dobro probrani. Tako je, pa eto, ja sam izuzetno srećan što sam dobio priliku da budem jedan od ljudi koji su bili na njegovoj poslednjoj klasi. I zaista, kao što si rekla, tu ima neverovatnih imena koje su, mladih ljudi koji su rano napravili ozbiljne karijere, kao što su Sloboda Mićalović, Marija Vicković, Katarina Radivojević, Nenad Maričić, Ana Franić, Zorana Bećić, sad da ne nabrajam sve, ali neće mi zameriti, ali je to jednostavno, pa jedan ja, na primjer, kao što bi rekao Boris Komnenić. Nedavno mi je tvoja supruga bila gošća u emisiji i tako pričala smo o raznim stvarima i ja nju znam. Otkada je bila baš klinka i pratila sam kako se ona razvijala u svetu manekenstva i mode. Ona je sad stvarno jedan od najboljih evropskih modnih skauta, što je izvanično, dakle, ne moje mišljenje. Vi imate trojicu sinova i to se zna, stvarno ste jedna atraktivna porodica i često vas imaju u medijima, u novinama i to. Primetila sam da Jelena, zahvaljujući svom poslu, mnogo putuje, ti mnogo radiš. Imate tri dečaka mala. Kako vi to, kako žonglirate sa obavezama kao mladi roditelji? Na sreću, dečaci su dolazili jedan za drugim, a mi smo se nekako uigravali u tu celu priču, tako da jednostavno svako je spreman da u svakom momentu izađe u susret onom drugom. I uvek gledamo šta su čiji prioriteti i mislim da odlično funkcionišemo. Da smo jako dobro... Apsolutno, pa naravno... Dobro našpanuje. Naravno da nam puno znači pomoć naših roditelja. Jelina mama je skoro svakog dana kod nas. Klinci kad god su slobodni da ne idu u školu, idu kod mojih roditelja. Kao što će biti... Kao što je već u stvari od kada je počeo raspust. Tako da, jednostavno, uz dobru organizaciju i razumevanje i podršku, sve stvari mogu lagano da teku. Što više posla i što više dece i život je lep. Tako je. I muzike. Nema se mnogo vremena da se tu sad razmašta. Da. I muzike. Znači da očekujemo nešto još. Apsolutno, apsolutno. I to ubrzo. Super. Bane, hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi, Ivana. Just a free rambling man.
These flies in the kitchen, I can hear them buzzing. And I ain't done nothing since I woke up today. How the hell can a person go to work in the morning, come home in the evening, and have nothing to say? Katarina Pejak se vratila u tri tačke i drago mi je zbog toga. Zdravo i dobrodošla opet. Dobar dan. Dobar dan. Mislim da ima jedno šest meseci da smo se videle, videla smo se pre tvoj beogradski koncert koji je bio zimus po nekoj mećavi. Zato znam da je bila zima. I bio je stvarno divan koncert, a meni je drago da ti vidim da si još uvek ovde. Nekoliko godina si provela u Americi, što živeći, što školujući se, i onda svaki put kad ti dođeš u Beograd, to do sad je nekako bilo na kraće. A čini mi se da si sad par meseci rešila malo da budeš kod kuće. Pa, skoro cijele ove godine, ja sam se skoro zapravo vratila iz Amerike. Bila sam u maju u Nešvilu, ali u kratkoj poseti, kako se to kaže u vestima. Ali da, u principu sam ovde bila cijele ove godine i bit ću do jeseni. I onako zanimljiv je to eksperiment. Posmatram šta je to uradilo za mene u smislu moje zastupljenosti na ovoj sceni, a i šta je to uradilo za mene onako lično. Da, to sam htjela da te pitam. Ipak kad nekoliko godina živiš negde u nekom drugom sistemu, na drugom mestu, i gde se ono što ti radiš i tako kako radiš vredno je drugačije, i onda dođeš kući i pokušavaš da uhvatiš priključak, sve ti je poznato, tu su roditelji, prijatelji, to je tvoj grad, ali opet neki kontakt, neka kopča se tu gube, sigurno. Ja sam, i to je jedna prijateljica skoro konstatovala, zapravo svih ovih godina i za vreme studija i posle njih, uvek duhom nekako ipak bila ovde više nego u Americi. U smislu, ne profesionalno, nego praćenja događanja i tako dalje. Nisam imala utisak da sam izgubila nit. Međutim, sada kada sam duže ovde, primećujem neku vrstu promene i u tome na koji način se neka ta zajednica, što privatna, što profesionalna, koliko su u dodiru sa mnom sada, na način na koji možda nisu bili ranije. Tako da sam ja možda živjela u blagoj iluziji da
nisam izgubila kontakt, a u stvari jesam. Sada svakako ovaj period mi jako prija i čini mi se da je negde i preloma. Da. Muzika koju ti sviraš, ne mogu da kažem da nije komercijalna, to je vrlo pitka i lepa muzika, ali nije mainstream na kakav smo navikli da sviraju mladi ljudi. To je ili neki rock and roll, neko prašenje što kažu, ili pop muzika. A ti si negde svoja i sad tvoje mesto ovde, kako vidiš? Pa, zaista još uvek pokušavam da nađem odgovor na to pitanje, zato što ja sam negde, kao što već znaš i kao što smo već pominjali, počela na blues sceni koja sada više ne znam ni tačno kako bih je definisala kad je ovaj region u pitanju, ali ja sam negde rastrzana između te neke blues scene koja zapravo spada u rock'n'roll, onako klasik rock'n'roll scenu. I između neke umetničke priče koju isto naginjem i to je vrsta muzike kakvu takođe pratim i negde čini mi se da sam onako na klackalici između te dve scene koje u isto vreme ne moraju da nisu suprotnosti i verovatno postoji neki deo publike koji im je zajednički. Ali iz nekog razloga u našoj maloj sredini postoji milion nekih podela i nekih podgrupa i mikrokosmosa koji se iz nekog razloga ne trpe. Tako da to je negde moje glavno zapažanje posle ovog nekog dužeg perioda provedenog ovde. Ali su se dobre stvari dešavale u smislu da si dosta putovala ovde po Srbiji, po regionu. I to su značajne iskustva za tebe da vidiš malo, da osetiš teren ovde. Da. Se razlikuje mnogo od onog u Americi? Pa na neke načine da, na neke ne. Sad, u prošlih 6 meseci sam imala prilike da sviram prvi put u Crnoj Gori, recimo, gde sam doživjela jako lep prijem. Svirala sam u Beogradu i Novom Sadu, gde već onako uveliko nije to ništa novo. Imala sam prilike da sviram u Nemačkoj, recimo, kao predgrupa Big Daddy Wilsonu, to je bila jedna ad hoc svirka kojoj su usledile neke druge poslovne prilike, ali imala sam tako prilike da vidim da zapravo nema mnogo velikih razlika osim u tretmanu muzike. A tretman muzike čini mi se da zavisi, nažalost, najviše od ekonomskih prilika. Da. I ta neka, čak i obrazovanost publike i naviknutost publike da prati neku scenu ili neku vrstu muzike i da je podrži, ima, čini mi se, veze sa tim standardom života. Tako da u Nemačkoj sam, recimo, svirala pred nekom salom u jako malom nemačkom gradu Lindevera, koja je bila ovako krcata, gde su svi posle pokupovali CD-ove. I to je nešto na što, čini mi se, naši muzičari koji ovde ordiniraju regionu nisu navikli, što je tužno. Da. Ti sviraš svoju autorsku muziku, ti si zapravo i studirala songwriting, to smo pisali prošli put, komponovanje i pisanje pesama na Berkliju. Koncert koji si imala zimus je bio drugačiji, izvodila si uglavnom tuđu muziku, da, obrade. I ova sad je bila Bonnie Raitt, rekla si mi, je li tako? Da, pesma koja je poznata u izvođenju Bonnie Raitta, napisao ju je veliki kantautor John Prine. I to je jedna mala spona, zato što je Bonnie Raitt veoma poznato blues ime, kao i pop ime takođe, ali prvenstveno blues. A John Prine je poznati country songwriter i ja volim da funkcionišem uvijek na međi između ta dva žanra i ta dva pristupa muzici. Da, takva i tvoja autorska muzika negde. Dobro, da ne pričamo o drugim ljudima, pričamo o tebi. Neke dobre stvari se dešavaju i desit će se. Nešto se odmotava, čini mi se. Da, da. To je nešto što trenutno, ne znam na koji način da tretiram ovako u javnosti, pošto čekam da mi stigne jedan potpis. Ali u stvari sve je završeno. Da, u pitanju je i saradnja sa jednom izdavačkom kućom iz Evrope, koja je blues, tako da koncert u februaru se zvao Killing the Blues, ali blues se nije dao ubiti i našao me ponovo. I čini mi se da će sad stvari da kreću u tom smeru. Da, tek će dobre stvari da se dešavaju. Katarina Peg, hvala ti što si bila moja gošća. Hvala tebi. Gledali ste i ove nedelje 3 tačke. Do sledeće.
Doviđenja.